Dobre. Mogłem wam postawić na kapitę. Nie mogę. Koja je vaša slava? Naša slava je Sveta Petka koja se obeležava 27. oktobra. Mi svake godine, počeši od ove godine, slavimo tu slavu. Koje su razlike običaja u Vojvodini i na jugu Srbije? Pa razlike su velike. Naprimjer, u Vojvodini to je sve mirno, kako, ne znam, nekako intimno. Dok na jugu Srbije to je urbano, to je bučno, glasno, sa trubačima, sa muzikom, sa mnogo, mnogo gostiju i tako. Koja je razlika između posne i mrsne slave? Pa ovako, posna i mrsna slava, po meni, ne bi trebalo ni da postoje. Znači, ono što sam ja skoro čula, to je da posna slava nastala u vreme komunizma, kada ljudi nisu mogli da slave slava, onda su oni sakrivali se i potajno to slavili u kući i tada se je spremala samo riba. Razlika je u tome što posna slava zahteva posnu hranu, mrsna slava možemo da jedemo što želimo. Opet kažem, u zavisnosti od ljudi do ljudi, od nasleđa do nasleđa, od verovanja do verovanja, svako slavi slavu onako kako žele. Navedite najčešće jela koje pravite za vašu slavu. Da, ja. Komplikovno pitanje. Svaka domaćica nastoji da spremi što lepšu trpezu, što šareniju, što ukusniju, pa tako i ja, mislim, realno mi slavimo mrsnu slavu, znači u zavisnosti od mogućnosti opet svašta se sprema. Ja volim to da ukrašavam sa raznim bojama, znači slane torte, pa onda imamo lučan gra, onda imamo te neke pite i tako, ali to sve da bude u nekim bojicama i da bude što šarenije i što ukusnije. Izazovnije da man da se to sve pojede. Hvala.